tak to dáš. Nemám vremena, brz je dan, brzo hýzdana, čo je sad. Preci mi dávam. Tak to dáš, čo mi netreba, patrí tu, svet na kolena. Dáš, što mi ne treba, baci ću sve na koljena, možda znam, a možda riskiram. And look, I'm gonna puke on you one more time. Fucking mosquito. To je to. Moje ime je Tin Hadžiomer Spahić. Na Balkan turu
Ne znam koliko sam puta bio, više od 5 sigurno. Najbolje je bilo u Splitu, u skate parku na večer kad smo se svi malo napili i zajebavali se. I ono, došlo nam je da crtamo sjene po podu i tako smo nacrtali 7 sjena obrise svakog od nas. I to je jako dobro ispalo na kraju i full ono, je fora bilo. Uvijek su bile tako nevine, te tvoje crne oči ko da nikad neće proći. Ljubavne igre ona ne vide i nikad neće moći, sve dok samo strah ne ostane. Da je sve to igra, što sam ja zbog tebe sam. A što ćeš sada kad si stigla do zida, a doma nema goluba da te miluje. Neće proći, ljubavne igre one ne vide i nikad neće moći, sve dok samo strah ne ostane. Teške se kiše spremaju, kroz tvoj se prozor samo jablani vide, nad gradom munje sjevaju. Uzao ti paš ko ide, uzao ti Bok, ja sam Kristijan Golemović i ja sam bio na Balkan turu. Cijeli Balkan tur je jedno jako iskustvo. Stvarno smo se, svugdje smo se zabavili, svaki grad koji smo došli, bilo je stvarno ono nezaboravno. Poveo bih, od našeg Grgo bi poveo, ono, jer on se uvijek ono,
izlevati nekak, ali you're coming on the next one. Naslednji tur bo po moje naslednji let, isto avgusta 2012, to je 4 mesece pred koncem sveta. In jaz mislim, da bo to objavsko. Želel bi si čim več ljudi iz republik bivše Jugoslavije. Zato, ker to naredi duh.